Ja ću samo reći da Srđana Škora ne poznajem, ali se sećam jednog jutarnjeg programa i sećam se te hrabrosti i tog obraza da se kažu stvari kakve jesu, da se nazovu pravim imenom, i sećam se brojnih susreta na ulici sa blagim klimanjem glave zato što se sličan slično me raduje. Iz tog razloga mi podržavamo ovu Deliju i nadam se da ćemo i uspjeti u toj ideji. Zašto ovo radimo i zašto ja stojim danas ovdje ispred vas? Pa jedan prost razlog, ja ga više neću ga formulisati previše ovako inteligentno. Ljudi, dosta je. Dosta je. Dosta je bilo ljudi koji šire mržnju prema drugim narodima, dosta je bilo ljudi koji šire neprijateljstva prema svima i svakome, dosta je bilo ljudi koji šire neprijateljstvo unutar javnog mnjenja domaćeg, dosta je bilo ružnih reči, nevaspitanosti i svega drugoga, dosta je bilo sličnih lola, namjerno pričam u množini, razumećete zašto, dosta,